Novak Nedić je mother load, znate ono kad se kaže, znači svim obaveštajnim službama sveta voda te ide na usta kad vide Novaka Nedića. Kvalitet njegovih informacija, to što je on njega pustio u Vučićevu najužu porodicu, da im bude manje više kućna pomoćnica, onaj koji donosi odnosi, koji je pokupio sve porodične abrove u poslednjih 30 godina uže i šire familije Vučić, koji je uključen kao glavna spona između kriminala i režima. Sa zapada i sa istoka bilo koja služba njega kad se domogne, ne da će dati sever Kosova, daće Jajince Aleksandar Vučić. I prosto, ovako kad ga pogledate, zaštićeni svedok koji bi svojim svedočenjem mogao da se iskupi i da Srbiji pokaže ko je i šta je Aleksandar Vučić. I ovo njegovo paradiranje u trenutku kad je u New York Times ovo izašlo, i ovo njegovo dozvoljavanje da bude sniman, gotovo da deluje subverzivno. Razumete me? Nema trenutka goreg od ovog da se takva slika šalje. Ako me razumete. Tako da i to samo po sebi nešto govori. To je to za ovaj ponedeljak. U petak skup robova koji će da budu dovedeni, pa ste dovodi iz Bosne, dovodi iz Makedonije ljude, ove, razumete, on prosto mora da namakne masu, makar ne bilo građana Srbije, jedino iz Kine, još da mu pošalju jedno 2 miliona, pa će stvarno da bude najveći miting u istoriji Srbije, brat si, da mu popakuje na avione malo ovih Ujgura i malo ovih Kineza, pa da bude najveći miting ikada, mislim, kakve veze VMRO ili šta već, ko će da dovodi iz Makedonije na Vučićev miting, Dodik dovodi ovamo, brate, ajmo, a i Orban nek dovede malo Mađara i kažem ovo, brat si Kineza i ono, da bude 15 miliona na mitingu, ne bi bilo loše. Ali bojim se da bi on sada čak i otkazao taj miting da može, nego je magare ušao u blato pa iz njega ne zna da izađe. I svi koji mu dobro žele kažu mu da je besmislen miting, da posebno nakon ovog petka i ovolikog naroda koji je izašao, on taj wow faktor ne može da proizvede i da je vrlo verovatno bude li agresivan na tom mitingu u petak, da će u subotu da bude još gori, još veći miting ovog naroda i tako dalje nego što je bio sad u ovaj petak. Tako da kažem, svi će i polako, ali sigurno, bliži se dan svođenja računa sa istorijskim mrakom, otelotvorenim u diktatoru Srbije Aleksandru Vučiću, čija tiranija polako kopni i zora u Srbiji polako sviće.